Ti nemoj se družiti s nama, pokvarit ćete. Jelava i vida. Nemoj se družiti slučajno. Smijte sad. Vodu za vidu, stavimo njemu vodu. To bez alkohola. Doneću još ako želite ovakav sok. Ima piva. Kuge već. Nemojte pomiješati. Ko je ovo? Zelina. O, malo. Ste počastili, dečke? Jesva. Vida, di je piva? Sve, malo. Ništa, lijepo se zabavite. Neću smijeti, tim se oblačiti. Pozdrav, Bog. A, vodu, znaš. Ovo imamo među rečke. Neću dođite malo. Ravnatelj, snijem pivo. 100.000 eura! I može. Terapija, jel? Daj, ne, preuzmi ovamo stranu. Slušaj, nije se jedno pitanje, znači. Sorry, ovo je slučajno. Rekao ništa da 100 kuna plaći.